I onda detalji 42. minuta, brza akcija crno-belih, Matu četiri poteza, a na kraju je završni udarac zadao Ricardo svojim petim golom u sezoni, Jankoviću se piše asistencija, malo je čak falilo ovde da Vasiljević i zaustavi napadača crno-belih, ali nije uspio toj nameri i kasnije su tu Milovanović i Stevanović, pa Vasiljević je uspeo da dođe do lopte pored Kovačevića, sam kao duh Nemanja Nikolić za 3 metra, nestvarno. Dobro, dešavaju se ovakve stvari. Da, videli ste kako je lopta malo odskočila. Dakle, nije to bio idealan pas po zemlji, već je lopta...